deli 100 GB neta sa još 4 telefona. Vredi, a štedi. Vi pratite Dnevnik u nastavku. UNESCO je uradio istraživanje o uticaju pandemije na kulturni i kreativni sektor u Srbiji. Istraživanje je obuhvatilo sve 562 kulturne institucije i više od 6000 preduzeća u kulturnom i kreativnom sektoru. Brojke potvrđuju, korona je snažno pogodila kulturu. Preko noći su opustili muzeji, pozornice, bioskopske sale. Svako na svoj način ugroženi su poslenici i ljubitelji kulture. 51% ustanova kulture bilo je prinuđeno da zbog pandemije radi u izmenjenom režimu rada, a 49% ustanova kulture je privremeno zatvoreno, dok su zaposleni radili od kuće, što je dovelo do smanjenja prihoda. Sve svetske biblioteke su se suočile sa ovim problemom da bilo redukovano rade ili da uopšte ne mogu da organizuju kulturne programe. Mi smo, nažalost, bili prinuđeni da 5 naslova zamenimo koje smo planirali da ove godine realizujemo, zato što je korona sve poremetila. Usledile su mere da se koliko je moguće ublaže posledice. Država je uputila pomoć umetnicima, a broj zaposlenih u ustanovama kulture nije se menjao. Podrška koja je bila upućena svim privrednim društvima u Republici Srbiji obuhvatila je i ona koja posluju u oblasti kreativnih i kulturnih industrija. 60% ustanova je razvilo nove digitalne sadržaje. Najposećeniji su bili kratki videoklipovi, virtualne izložbe, elektronske publikacije, pozorišne predstave i programi za decu. Dakle, pojam online obeležio ovu godinu i u kulturi. Čitave manifestacije ili neki njihovi delovi prelazili su u virtuelni svet. Izdavači su pojačali prodaju knjiga putem mreža, a biblioteka grada Beograda imala je čak 8 online akcija. Koristimo sve društvene mreže, koristimo YouTube, pozvali smo dramske umetnike da zajedno sa nama učestvuju u tim akcijama, dobili smo veliki odziv i pregledi naših sadržaja su zaista izuzetni. Čitav jedan pravac će na kraju prevazići sve u pandemiju i ostaće kao jedan trajni odnos, jedan digitalni odnos, tako da kažem, sa građanima. Novi pravac podrazumeva mnoga nova pravila. Igraćemo onako kako nam bude bilo dozvoljeno. Ono što je izvesno jeste da će da se igra u tim matineima. Mi imamo na svaki 2 sata za sada posetu od 50 ljudi, što je na 3.500 kvadrata zaista sigurno. Tako da slobodno. Ovde je sada zabava, ovde je sloboda i umetnost. Ako ne znamo do kada će pandemija trajati, teško je razmišljati kako će izgledati postpandemijska kulturna scena.